Tako im i treba kad su me, kad me psihički matretirao ovde, tad nije mario ni za što, sad neka mari za svoje stvarčice. Imaš neka mari? Imam. Hoću da mi skuvaš, molim. Hoću, idi stavi samo vodu, skuvaću i sebi i tebi još. Ja. Si dobro? Ima da je šećera malo. Ja, već.